koje su prednosti grada koji eto ima ovakvu jednu manifestaciju? Pa možemo da kažemo ovaj karneval meda i dobio je naziv, znači po nama pčelarima, celokupna, znači ova manifestacija inače je vezana za dane Bačke Topole i mogu da kažem da ovaj karneval ili proslava Bačke Topole bi bilo nešto sasvim drugčije da nije nas pčelara i da nismo ovo, da tako kažem, zasladili malo. Doveli ste ljude iz mnogih krajeva sa strane. Upravo tako, cilj nam je da ovo bude međunarodna i ona je već nekoliko godina međunarodna, s tim da smo tu međunarodnu saradnju već proširili ove godine na Udruženje pčelara Slavonije i Baranje iz Osijeka. Oni su naši gosti, mi smo bili njihovi gosti prošle nedelje na njihovoj manifestaciji i pozvali smo ljude iz Bosne i Hercegovine, međutim izgleda zbog ovih vremenskih prilika da možda će u toku karnevala da stignu, ali još nisu stigli. Takođe iz Mađarske vam dolaze redom. Da, da, to sam rekao, znači oni su već od prvog dana kada smo počeli, naši gosti, to su gosti iz Baje, tako da kompletno, znači svih ovih 6 godina su non stop prisutni, s tim da ove godine dolaze i prošle godine su tu bili vitezovi meda. Recite mi koliko vi imate košnica vaših? Pa imam 40 košnica, znači bavim se hobi pčelarstvom uz posao koji radim u DDR-u Novi Sad u osiguravajućoj kući, znači ovo mi je jedan sporedni posao koji može da donese prilično lepe prihode. A prilično su i velike obaveze, mora se priznati? Mora se priznati, ali kažem, to su obaveze koje traju negde od marta do evo ovih dana, sad sa ovim danima se završavaju obaveze na pčelinjaku i počinju mnogo lepše obaveze, to su znači organizacije, posete sajmovima, predavanja, znači i malo, da tako kažem, u sporijem ritmu. Divan insekt, divno stvorenje i daje mnoge proizvode. Koji od tih proizvoda vi lično preferirate? Pa ja bih ipak svima preporučio propolis koji je univerzalni i antibiotik, znači ubija i bakterije i viruse. Znači to je jedan lek koji ja mislim je nezamenljiv u svakom domaćinstvu. Pored toga matična mleč koja zauzima neko, da kažem, sporedno mesto, mada je po meni jedna od značajnijih i trebalo bi u pčelarstvu da bude značajnije zastupljena u proizvodnji. Ali je u malim količinama. Ali je u malim količinama i to je problem, mada, evo, da kažem... I nestabilna. I nestabilna, ali cena jednog kilograma je nekde oko 2000 dolara. Sandro.
svaki festival, svaki karneval podrazumeva da sledeće godine bude inoviran, da nešto bude dodato. Šta planirate za sledeću godinu? Možda je preuranjeno, ali ja volim da pitam. Planiramo, ako uspemo, znači da se održi jedno predavanje. Tu se mora prići malo ozbiljnije, znači da se skupe građani i da se održi jedno predavanje o hranljivim svojstvima meda, polena, propolisa, znači svih pčelinjih proizvoda. Gledajući neke statistike, u Srbiji potrošnja meda je negde oko pola kilograma po glavi stanovnika, dok je ta potrošnja u Evropi već prelazi 2 kilograma. Ja moram da kažem, mi pčelari sami smo krivi što se to dešava, jer ne idemo agresivno. Englezi imaju jednu jako lepu izreku koja kaže: dobro reklamiran loš proizvod se prodaje bolje nego loše reklamiran dobar proizvod. Mi imamo dobar proizvod, samo treba dobra reklama. I pošto sam ja, i da tako kažem, u Savezu pčelarskih organizacija i Vojvodine i Srbije, ovo novije sad rukovodstvo koje je izabrano u Republici upravo shvatilo suštinu, znači, ovog agresivnog nastupa, i mi sada krećemo bukvalno ono i na televiziji i na radiju i na svim medijima koje nam budu otvoreni, krećemo u jednu propagandu, znači da ta potrošnja bar dođe do kilograma po glavi stanovnika. Nedavno sam negde pročitala da je zabeleženo da je 40% pčelinjih zajednica uginulo u državi. Da li vas je to zabrinulo? A da se pritom ne zna zbog čega. Da, upravo to, ne samo kod nas, evo možemo da kažemo u Americi 70%, na severu Bačke prošle godine je bilo 70%, u užem delu Srbije i na jugu je negde oko 40%, znači sve kad se uzme tu je negde prosek oko 40-50%. Izuzetno nas zabrinjava, zato što ne samo zbog nas pčelara, nego nestankom pčela neka pretpostavka da ovaj svet može da postoji još neke 4 godine bez oprašivanja. Primećuje se to u prirodi korišćenjem raznih izuzetno otrovnih materija, i to ne u količinama koje su propisane, nego u izuzetno velikim količinama, da nestaju razni oprašivači. Pre svega, mnoge vrste osa su nestale. Jednostavno ne možete da vidite te male osice koje su izuzetno bitne. Nestaju i bumbari koji su oprašivači dubljih cvetova. Znači, jedna izuzetno teška situacija, ukoliko se nastavi, može doći čak do nekih katastrofalnih poremećaja u prirodi. Ništa, pouzajemo se u vas pčelare da ćete omasoviti to čime se bavite, da bi i na taj način pčele imale zašto da postoje. Pa upravo tako, i mi sada nastupamo i prema ministarstvima poljoprivrede i nekim drugim ministarstvima, da se stvarno stane na kraj i paljenju strnjika i preteranom korišćenju insekticida, hemikalija, herbicida, pogotovo prilikom prskanja voća u cvetu, pošto inače zabranjeno. Znači, zakoni postoje, treba ih samo primenjivati. Mi insistiramo, znači, da inspekcije krenu i da počnu da obavljaju svoj posao. Hvala vam lepo i vidimo se sledeće godine na ovom istom mestu. Hvala. Bye.